Zdravo, dragi moj, i dobrodošli u Play with me, Igračke za decu. Ovo je Porodica Jovanović. Ne mogu da verujem da sam kod ovih kviz pitanja toliko malo znala svoje deci, da sam na toliko loša majka, zato što nisam mogla ni jedno pitanje tačno da odgovorim. Nikola, dobro što si ovdje. Da li si znao da je Ana već dobila ponudu za brak, a Ema želi da postane pizza majstor? Kako molim? Ana je dobila ponudu za brak? Ne, to nisam znao, hvala ti. Dobro, ali nekako mi to zabrinjava. Mislim, mi toliko malo znamo našoj deci, iako smo im roditelji. Međutim, ima toliko puno stvari za koje samo ja znam, a deca ne. Imam ideju, kako bilo da ja pripremim takav kviz? To zvuči zanimljivo, ali moram te sastaviti pitanja na koje mogu ja da odgovorim. Ipak ih ja znam već od njihovog rođenja, zato bih ja trebala najbolje da ih poznajem. Imam već savršeno pitanje. Jedno pitanje već imam. Mama, šta to radiš? Jana, ne gledaj u kompjuter, nešto pripremam. Radi se o jednom challenge-u. Ako želiš, možeš već svog brata i svoju sestru da pozoveš. Sve mi jasno, challenge, idem po njih. I onako nemam što drugu planu, dosadno mi je. Ema, ja sam sad na redu, ostaj me na miru, skrajaj se. Mogu ja malo? Hej ljudi, odirat ćemo jedan nov challenge. Mama je nešto pripremila, da li ćete sići? Ja idem jer Stefan mi ne daje svoj tablet, to je baš bez veze. Znate šta, pravite vi sami vaš challenge, onda ću ja končno imati malo mira. Biću sam na tabletu. Stefane, nećeš valjda da ispustiš jedan challenge sa Jovanovićima, hajde. Pa šta da se radi ako nećeš, hajde Ema, idemo dole. Pa možda ja na upravu, ako je to neki sjajan challenge sa slajmom ili u bazenu, onda bi to bilo super. Ne sam to da propustim. Polako ću pogledati i onda ću odlučiti. Super, stigli su već prvi učesnici. Možda se smestite, možda sedete gdje god želite. U redu, ja ću sjesti na mojoj roze stolici i ja sam sela. Jelena, da li ćemo već početi? I ja sam spreman. O, cela porica će učestvovati. Onda moram i ja da učestvujem. Mama, čemu se radi? Kaži, ispričaj nam. Pripremila sam jedan kviz. Kviz o porodici Jovanović. Radi se o deci. Ja znam puno o vama. Šta? Kviz? O nama? Kako to? Dobro, kada znate odgovor, onda se javite i nemojte da uskačete. Prvo pitanje glasi, gdje se Stefan rodio? Pa to naravno znam. Ja to znam. Ja sam bila prisutna. Jel ne možeš li mene da prozoveš? Ovo pitanje nije baš fair, jer kad se Stefan rodio, mene još nije bilo. A tu priču ne znam. Kad kažem tri, kažete odgovor. 1, 2, 3. Tržni centar! Svako od vas će dobiti po jedan bot, osim Eme. Ona nije pogodila. To nije fair, ja to nisam znala. Zašto se ostvari Stefan rodio u tržnom centru? Za rode nismo imali bolnicu? Tu priču ti mogu neki drugi put ispričati. Sada slijedi naredno pitanje. Gdje se rodila Ana? Ovdje, i ja znam, i ja. Možda sam trebala smisliti malo teža pitanja. Na tri recite mi odgovor. 1, 2, 3. Bazen! To ste svi pogodili. Naša Ana se rodila na bazenu. Prvi poen za tebe, Ema. Sad dolazimo do sljedećeg pitanja. Koju životinju je Stefan ranije obožavao? Moraš li, mama? Zašto moramo tu životinju sada spominjemo? Koju životinju je Stefan ranije obožavao? Možda psa ili mačku? Ne znam više. Ja se moram javiti jer ja znam odgovor, ali malo me sramota. Ja znam, tako je smešno. Dobro, ne, 1, 2, 3. Jednorog je bila njegova omiljena životinja. Da. Šta? Gluposti, zaista? Obožava se jednoroge? To ne mogu ni da zamislim. Ali to je prošlost, to je bilo ranije. 1 poen za Stefana i 1 poen za Anu. Četvrto pitanje, kako je Stefan hteo da nazovemo kada se rodila? To znam, mama, to si mi jednom ispričala, pa malo je smiješno. Ja znam, jer sam bila prisutna. Ne znam, zar nije bilo... Jeste, pizza. Jo, ne, ostario sam, ničeg se više ne sećam. Joj, Nikola se zaista ne seća, ali izgleda Stefana nema znaje odgovor. 1, 2, 3. Pomfrit, ketchup, pizza. Ne pizza, pomfrit, ketchup. Mama mi rekla da je to ranije bilo tvoje omiljeno jelo i da si htjela tako da me nazoveš. Ah da, pomfrit, ketchup. Pizza je bila moje drugo omiljeno jelo onda. U redu. Ah da, pomfrit, ketchup. To glupo ime, odavno sam te već zaboravio. Nikola, pošto si se te kasnije setio, nećeš dobiti poen.
Samo Ema i Ana dobiju po jedan poen. I stižemo već do posljednjeg pitanja. Šta je bila Emina prva reč koju je izgovorila? To znam i ja. Čak i ja to znam. Čudi me da to svi znate. Dobro, 1, 2, 3. Prva reč je bila mama. Ne, nego kakao. Svašta tata, naravno. Ne, bila je cucla. Ali mama je nekada rekla da je bila mama njena prva reč. Ali Ema, ti voliš kakao i zato je kakao bila tvoja prva reč. Ne, rekla je tata. Ljudi, moram vas razočarati. U ovom krugu niko nije osvojio poen. Ovo pitanje znam samo ja, njena mama. I time smo završili naš kviz. Ana, ti si pobedila. Super, ja sam pobedila. A meni je ovo bilo nepošteno, nisam mogla da znam odgovore na ovo pitanje. Nikola, zar te nije nimalo sramota? Ti kao njihov otac si osvojio najmanji broj poena. Znam, zar ne možeš to na glas da kažeš? Dovoljno me je sramota. Dobar, kviz je gotov i srećan sam što sam ja jedina koja zna koja je bila prva reč koju je me izgovorila. Ali Jelena, zar mi nisi rekla da njena prva reč je bila tata? Pa možda nisam govorila istinu, možda sam malo slagala. Stan, ne možeš da prođeš, ne možeš da uđeš u kupatilo, prođeš mi reći šta je bila moja prva reč. Ne, to ti neću otkriti, to će ostati moja tajna. Ja svoju decu najbolje poznajem i to će tako ostati. Zar ste ovo ozbiljni? Sada su opkolili kupatilo. Ipak ću morati da kažem. Kaži, mama, reći ću jednom. Da li je rekla Ana? Dobro, deca, to ćemo uči ispričati za laku noć. Ako ste svi oprali svoje zube i ako ste spremni, onda ćemo ispričati priču za laku noć. Znam, znam, na kraju ćeš reći da je Stefan bila njena prva reč, ali to je zato što mene najviše voli. Kakva glupost, Stefane, možda je prvo Ana rekla. To se desilo našem starom stanu koji je izgoreo. Spremila sam se da nahranim Emu. Jelena, da li si još gladna? Želiš li jaje na oko? Ne, hvala ti. Ne jedu mi se jaje na oko, a kasnije ću nešto pojesti. Moram prvo malo Emu da nahranim. Hoćeš kašu? I možda ćeš konačno progovoriti. Kaži, mama, želiš li mama te nahrani? Ili želiš tata da te nahrani? Tata! Mnogo je lakše da kaže mama. Mama! Stefane, s mjesta stani! To pripada meni! To je moja igračka! Stani, Stefane, to nije fair, nemoj da ideš gore! Deco, šta to radite? Ne galamite toliko! Hej! Ali ti nazivaš ovog dinosaurusa zmajem, ali to nije tačno. Stefane, to nije dinosaurus, to sam ti već 100 puta rekla, to je zmaj. Ne, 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 to je dino. Deco, zar morate ovdje da se svađate? Pokušavam da nahranim Emu, treba malo tišine. Ana, da li si čula? To je dino. Ne, Stefane, to je zmaj. Dinosaurusi su živjeli pre nekoliko miliona godina. Ovaj zmaj je mitsko biće. Sad je dosta. Stefane, Ana, pođite za mnom. Jao, tata. Stefane, vrati mi ga već jednom. Moje. Joj, Mice, sada možemo končno da nastavimo. Tvoj brat i tvoja sestra su nekad toliko naporni. I reci sada mama. Mama. Dino. Šta? Šta si upravo rekla? Njena prva reč je Dino. To mi se ne dopada. Trebala da kaže mama. Ani tati se to neće dopasti. Morat ću da slažem. Da se ne bi svi smejali. Toliko je glupo. I to je bila prva reč koju je me izgovorila. Dino. I naša priča za laku noć je gotova. Šta? Njena prva reč je bila Dino? Ali to je bio zmaj. Ha, čuješ? Ema je već tada bila na mojoj strani. Ja sam rekao Dino i ona je to ponovila. Znala sam da će to nekada napraviti neki problem. Deto, to je bilo davno. Dobro, prihvatit ću to. Stefan mi se od uvek sviđa.